Ćao generacija H2.0. Svi ste verovatno svesni da bez vode nema života. Ali koliko ste svesni da klimatske promene utiču na nju i kako možemo da im se suprotstavimo? U ovom interaktivnom videu istražit ćemo odgovore na ova važna pitanja. A na tebi je samo da izabereš jedan od dva ponude odgovora koje će iskočiti na ekran. Važi? Realno, najlepše piće na svetu. A šta misliš? Koja klimatska promena direktno utiče na vodu?